Na predlog učeničkog parlamenta da u toku predstojećih novogodišnjih praznika održimo humanitarnu akciju i da to bude prikupljen novac da ide za malog Mihajla. Nastavnici srednje stručne škole su podržali ideju, tako da smo zajedno sa decom svi učestvovali, pravili smo čestitke, deca su donosila i ukrase, tako da malo smo se zabavljali i eto, osmislili smo ovu humanitarnu akciju i kao što vidite danas se to ovde realizuje na trgu i nadamo se da će, u to jest u buduće ćemo uvek da podržimo decu u ovakvim akcijama jer je to zaista lepo.